Dobar dan, dragi gledaoci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je gospodin Miroslav Parović. Pomoz Bog, gospodine Paroviću. Bog pomogao i poštovanje i pozdrav za tebe i za slušalce Srbin Info. Gospodine Paroviću, vi ste danas tvitovali jednu zanimljivu objavu. Gospodine Vučiću, da li je počeo da teče rok od 24 sata koji ste dali NATO ukoliko Albanci budu napali Srbe? Vi ste to tweetovali vezano sa ovim najnovim događanjima na severu Kosova, gde je kosovska policija, separatistička policija napala tamošnje Srbe. Pa možete malo više da objasnite šta ste mislili konkretno kad ste tweetovali ovo objavu? Pa ja pretpostavljam da se ljudi u Srbiji sećaju da je pre manje od 3 nedelje bila ona kriza oko tablica i da su tu u toj krizi bile ove specijalne jedinice ROSU na severu, a da je Vučić s druge strane podigao avione, tenkove, da smo imali onaj vikend ratnih igara takozvanih, i tada je Vučić rekao kako je zvao Stoltenberga, znači generalnog sekretara NATO-a, i da je otvoreno NATO rekao da ukoliko Albanci budu napali Srbe na severu Kosmeta, da će u roku od 24 sata Srbija reagovati i da će sprečiti te napade na Srbe. Evo danas, nažalost, svi smo svedoci, vidimo krajnje nemile scene gde se bojevom municijom puca po ljudima, gde ima ranjenih, ne daj Bože, vidim da je ovaj čovek koji je najteže ranjen i u teškom stanju, može da se desi i tragična stvar da kada premine, pa se postavlja pitanje, i ja sam javno uputio Vučiću pitanje, da li je počeo da teče taj rok od 24 sata, da li će biti reakcije te koju je najavio, ili pak će moći da se šta radi, da Albanci organizuju svako malo da u par sati pobiju neke Srbe, pucaju na njih, proteraju ih, a onda se smire, pa onda za 5 dana opet nastave. Dakle, prosto daj da vidimo šta ćemo da radimo. Dakle, šta je konačno reakcija države Srbije na dešavanje u našoj južnoj srpskoj pokrajini. Dakle, ne mogu da budu samo konferencije za medije u kojima će Vučić da uzdiše samouvereno i beskompromisno i da se onda to predstavlja nekakvim pobedama, kada vidimo da iz dana u dan mi tamo gubimo. Dakle, moramo povući neki potez. Dakle, to je kako se zove neka moja poruka. A pre svega, kad je već obećao da će da napadne NATO, da će da napadne vojskom na Kosovo i da spreči pogrom Srba, pa evo sad mu je prilika da vidimo da li on stvarno to misli, ili pak je samo foler koji koristi nesreću Srba dole i trguje njihovim životima i trguje našom teritorijom. Dakle, sad treba to proveriti o čemu se radi. Iterati na čistac. Da, ali vi ste iskusan političar, pa me zanima, da li, kako je vaš stav, da li je moguće da su ovo Albanci tako uradili spontano sami od sebe ili su imali neću podršku, da li može to i pod nekih dogovora? Kako su vaše saznanje? Pa lično, ono što je moja i delom saznanja, delom pretpostavka, da je ovo ipak odgovor na gostovanje ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova u Beogradu. I nemojte zaboraviti da je Sergej Lavrov, bez obzira što je Vučić u tom periodu sve vreme pokušavao da prebaci na temu gasne krize, da je on vrlo eksplicitno rekao da bilo kakvo rešenje vezano za Kosovo može samo kroz Savet bezbednosti i rezoluciju 1244. To je sklonilo snove i Beograda i Prištine, dakle i Vučića i Kurtija, da će oni sad tu nešto moći da u nekom dogovoru i u nekom muljanju da završe posao sa tom konačnom nezavisnošću Kosova. I ja mislim da je ovo odgovor sada sinhronizovan sa naravno patronima te lažne države Kosovo, a patroni su svi znamo na zapadu, pre svega u Americi i u Engleskoj. I ja mislim da je to zajednička akcija, da se prosto vidi kakva će biti reakcija Srbije, a i iznad svega da se vidi kakva će biti reakcija Rusije kada se sada i krene puškaranje. Dakle, logično bi bilo, dakle, prvo ne očekujem da će Vučić vojno reagovati, jer niti on ima snage, niti on ima hrabrosti za neku tu vrstu reakcije, ali svakako da bi njegova reakcija mogla i trebala da bude poziv
prijateljskoj Rusiji, dakle, koja je preko Sergeja Lavrova prenela poruku Putinovu pre, eto, pre 2-3 dana, i da bi sada poziv Rusiji morao da bude uključenje u dalji tok pregovora i, da kažem, kako bi se ne bi dešavale ove eskalacije sukoba, jer ovde može da izbije nekakav rat na ograničenoj teritoriji, što nikome ne treba. Dakle, mislim da bi sada Vučić, umesto nekih tih ratnih igara, pokazivanja Miloša, Lazara, Lazanskog, ovog sad novog oružja, dronova, aviona, već sve što nam svaki dan pokazuje, jer pazite, on svaki mesec ima dve ili tri manifestacije sa oružjem. On je u 10 godina na vlasti, nije bio ni jednom na sajmu knjiga, ali svaka 2 dana ima neko pokazivanje oružja. Dakle, on non stop narod, pošto narod želi da bude siguran i zaštićen, on pravi lažnu sliku zaštićenosti naše, a vidimo kako smo zaštićeni, dakle, da nas ubijaju, da pucaju na nas u Kosovskoj Mitrovici, dakle, da niko tim ljudima ne dolazi da pomogne. Dakle, jedino što možemo da uradimo i što je apel moj i pritisak na vlast, dakle, pozovite Rusiju da se uključi u taj proces pregovora, da vratimo to sve na nivo onih država koje mogu da garantuju mir i bezbednost u svetu, od kojih to zavisi, a to je pre svega Amerika i Rusija. Ne može Evropska unija ne može ni sa sobom da se bori, dakle, Amerika, Rusija, odnosno Savet bezbednosti, i da se to pitanje vrati tamo. Tamo smo mi onda bezbedni. Imamo rezoluciju 1244 i neće biti priznavanja Kosova i moraće onda da se postigne neki kompromis unutar tih granica koje su definisane našim ustavom i rezolucijom. Dakle, to bi trebao da bude poziv Vučićev, ali on to ne radi zato što on trguje životima ljudi i zato što on trguje teritorijama zarad opstanka na vlasti. Ali to više ne prolazi. Izvinite, samo još da Da, dodam ovo. naravno. Šta je problem sada? Kurti nije Tači. Tači je bio Tači je ratni zločinac, kriminalac, koji se sa Vučićem odlično razumeo. Ja sam navodio taj primer. Kad je trebalo Vučiću da se skloni tema prodaje PKB-a ovim lažnim Arapima, taj dan se Tači vozio gliserom po jezeru Gazivode. I svi mediji su pričali o tom vožnji gliserom i napadu na Gazivode. Vučić nije dao Gazivode, ali je dao PKB. Dakle, to je bila pokrivalica i dogovor ta dva čoveka koji su sarađivala maksimalno dobro. Nažalost, dakle, pa je naš predsjednik sarađivao sa osvedočenim ubicama Srba, teroristima OVK. Sada je došao Kurti koji nije iz kriminalnog miljeja. Vjoša Osmani koja nije iz kriminalnog miljeja. Oni sada, vrlo vešto, naravno vođeni od strane pre svega Amerikanaca, bacaju takve lopte nama u noge kao državi i naciji da ćemo se mi teško odbraniti. Dakle, oni se pozivaju na dokumenta koja su potpisana ranije, kao što je bilo sa tablicama slučaj. Pa je to rešeno tako što se, jel tako, prelepljuje srpski grb koji prikazuje državnost ove zemlje u modernom smislu duže od 200 godina koja traje, a da ne kažem koliko milenijuma naša civilizacija i kultura traju. Dakle, je sad smo postigli kao pobedu tako što nam se prelepljuje simbol države u južnoj teritoriji. A kao prelepljemo i mi njima. Pa oni ni ne postoje kao država. Normalno je da ne mogu da imaju ni grb ni zastavu. Sa jedne strane. S druge strane, šta su oni sada uradili? I mi toga moramo biti svesni. Pre svega zbog međunarodne zajednice. Oni su pokrenuli akciju protiv šverca, gde su oni uhapsili neke švercere u Peći, dakle neke Albance i u Prištini neke Albance, ali naravno cilj im je bio da ulete na sever Kosova. I sad kako će pred nekakvom međunarodnom zajednicom, kako će Vučić da brani poziciju da branite kao neke švercere? Ispašće da branimo nekakvu mafiju, jel tako? A onda će se vrlo brzo otvoriti pitanja ko je ta mafija? A onda ćemo doći do toga da je ta mafija su Zvonko i Milan Radojičić. A gde je ta mafija? Pa u centru Beograda na Dedinju, u vili tamo kupljeno. A od čega je kupljena vila na Dedinju od strane tih ljudi sa severa Kosova? Pa od nekih para koje dobiju države u izgradnji puteva i tako dalje i tako dalje. I mi sad već dolazimo sa terena gde Albanci pucaju bojevom municijom na naše ljude, na Srbe, na običan narod, dolazimo na teren političke korupcije kojoj je sklona vlast, upotrebe kriminalaca u održavanju vlasti s kojom je sklona Vučićeva vlast. Dakle, dolazimo do svih onih slabosti režima na čelu sa Vučićem i do toga da je država zbog njih takvih kriminalizovanih i korumpiranih ugrožena, da nam je nacionalni interes ugrožen. I zato mi imamo ozbiljan problem
jer ljudi koji nas vode, koji vode ovu državu, ne mogu adekvatno da odgovore na izazove, jer su kriminalizovani, jer su ucenjeni, jer su im Amerikanci otvorili preko ovih Pandora papira, otvorili su im offshore kompanije iza kojih su sakrili pare. A ne zaboravite da Biden je u junu mesecu doneo odluku koja je na snazi u Americi da će na Zapadnom Balkanu biti oduzimana imovina sva ona koja se dokaže da je stečena političkom korupcijom, a da je u dometu američkih službi. A ta Devičanska ostrva i to je sve u dometu američkih službi. Dakle, to su ucene da sad neki mali Nikola Petrović, Zvonko i ostali pritiskaju Vučića, pritiskaju vlast, jer oni realno i čine vlast. Vučić je tu samo lutka u kojem oni svi igraju, zaštitni kriminalaca, i da kažu, ma mani to Kosovo, ceci, daj da nam Amerikanci ne diraju pare. Dakle, i sve ovo ja posmatram u tom sklopu. Dakle, tu ništa nije odvojeno jedno od drugoga. I Pandora papiri, i ovo je povezano jedno sa drugim. E sad, Vučić je često hvalio kako ima odlične odnose sa Edijom Ramom, albanskim predsednikom. Kako onda da komentarišete da se ovo dešava? Da li su pukli odnosi između Edije Rame i Vučića ili je nešto drugo posredi? Pa da kada nešto, ja sam Vučića pre par dana nazvao svesvrstani. Pošto smo imali ovo u Beogradu summit jedne organizacije koja inače više ne postoji, dakle nesvrstani više ne postoje, dakle oni su više sad folklorno društvo, ali je Vučiću trebalo da prikaže se kao Tito, dakle da malo igra na taj sentiment zbog izbora, zato je dao naše pare da se organizuje jedna takav u osnovi kulturno-umetnički program, a ne politički, jer je tačno nula medija iz inostranstva izvestila da se to uopšte dešavalo. I evo tačno nula tih država koje su bile to juče i prekjuče na samitu reaguje sad oko Kosova. Dakle, besmislena stvar, međutim, Vučić ima stalno takve besmislene stvari. Jedan dan je Višegrad plus grupa, jedan dan je za Evropsku uniju, pa je jedan dan bio i za Open Balkan, odnosno mini Schengen, i nama je čovek u junu mesecu saopštio da smo mi bez svoje volje, naravno, postigli istorijsko pomirenje sa Albancima, da smo otvorili granice, da će Albanci sad moći da ovde dolaze da rade, da smo postavili prijateljske odnose, da je to nukleus, da su to evropske vrednosti itd. itd. da biste posle mesec dana dobili da isti taj naš novi prijatelj, jel tako, Vučićev, i nacionalni naš sada prijatelj u Open, tom otvorenom Balkanu, kaže, pa mi ćemo se ujediniti s Kosovom. Dakle, uzet ćemo vam deo teritorije, ali smo mi i dalje prijatelji. Mi ćemo evo pucati na vas na severu Kosova, smo mi i dalje prijatelji, jer evo Vučić je to potpisao. Evo, mi smo i dalje prijatelji. Dakle, u ovom momentu dok oni nas ubijaju na severu Kosova, Vučić ne odustaje od izgradnje autoputa od Niša do Prištine i dalje do Tirane i do Drača. Dakle, mi ne gradimo naše puteve, nego gradimo Albancima puteve. Ispašće da će prvo Tirana da se poveže na Evropski koridor 10, a da će to kasnije da bude Podgorica i Banja Luka. Iako je naš nacionalni interes i Podgorica i Banja Luka da budu priključeni na Evropske koridore daleko pre Tirane. A zavisi od nas, dakle, od tih 70 km puta od Merdara do Niša zavisi da li će se Albanci povezati infrastrukturno sa evropskim koridorima. Dakle, Vučić im je to sve dao. Dakle, u ovom momentu im to daje i ne povlači ni jedan potez. Dakle, niti zove Ruse da se uključe u pregovore oko Kosova, jer ne smije, jer je ucenjen od strane Zapada, uzet će mu pare njemu i njegovim najbližim saradnicima ukoliko to bude uradio. Niti smije da vojno reaguje tek to, zato što je NATO na kosmetu. Znači, to bi značio rat sa NATO-om, a on sigurno sa NATO generalom koji nam je na čelu vojske ne može da napadne NATO kako se zove na Kosmetu. I sa treće strane, evo bar da povuče, da kaže neću graditi taj autoput, eto to je neka odluka Srbije, i izvešću ove srpsku listu iz vlasti na Kosovu i neću ići na izbore sada u nedelju, već bojkotujemo, idemo u blokadu institucija. Ne, on će sve da nastavi da radi, jer je opet isto tako potpisao i obećao da neće vršiti političku blokadu prištinskih institucija. Dakle, vraćam se na početno, imamo ucenjenog čoveka, višestruko ucenjenog čoveka, i politički i preko kriminala, i on je sada jedna marioneta u rukama raznoraznih, čak i marioneta u rukama Edija Rame, koji je od njega, da kažem, stabilniji sada, i vidite da
da je sve više dobija Edi Rama neku lidersku palicu u ovome što se naziva Zapadnim Balkanom. Dakle, to je poraz za Srbiju, ali je to poraz zato što je to naš izbor da bude poraz, jer ljudi glasaju za Vučića. Dakle, čovjek dobije 2 miliona glasova, a imamo užasnu ekonomsku, užasnu političku, užasnu bezbednostnu situaciju, užasnu situaciju u pogledu ličnih sloboda i prava. Imamo, dakle, ne znam, vi ste za šta da se čovjek uhvati, sve je loše, ali čovjek dobija 2 miliona glasova i ispada da mi to tako hoćemo, da mi to biramo kao narod. Gospodine Paroviću, hvala vam što ste bili još jedan pod gost naše produkcije, odnosno dali izjavu za naš medij. Hvala vama i poziv građani, dakle, ne dajte se da vas on sada prevari ovim novim marketinškim akcijama koje će danas imati. Mi moramo smeniti ovu vlast kroz izazivanje jedne ozbiljne krize, pobune i tek onda nekim izbornim radnjama možemo da ih da kažem, dokrećimo. Ne, iz hladnog stanja, iz rasprava naših opozicionih, rasprava na Twitteru, komentarima, dakle, ništa nećemo raditi. Dakle, pritisnuti u ćošak, pravi dilove sa zapadnjacima kako da se spasi, a da proda nacionalni interes, u tome ga moramo sprečiti, odnosno mi ga sad moramo gurnuti politički gledano sa litice, da ne bi to uradili oni i da ne bi oni, da kažem, završili sve svoje poslove koje su započeli na teritoriji na kojoj žive Srbi. Dakle, to nije samo u Srbiji, nego i u Crnoj Gori i u Bosni i, dakle, svugde gde mi živimo. Dakle, ovo je sad jedan prelomni moment. Imamo mi šanse kao nacija za pobedu, ali moramo se dozvati pameti. Dakle, moramo ne nasedati više nove njegove brebolesne priče koje će nam, evo, i danas plasirati. Samo čekam kad će početi da uzdiše na konferenciji danas. Ko zna, možda će opet pomenuti neko konopče. Ono je stvarno bilo za verovati ili ne, kad ga je pogledao Lavrov, kad je pominjao konopac, da se besi pred ministrom, tak jedne sile. Ali evo da zloupotrebim, Dejane, još jednu informaciju koja nije toliko povezana sa ovim, ali je indikativna i pokazuje kako radi Vučić. Pošto je se tu vešao ispred Lavrova, pričajući o zemnom gasu i hvaleći se turskim tokom, odnosno balkanskim tokom, gasovodom koji je urađen, e onda su, naravno, druga strana, to jest Amerikanci, rekli, čekaj bre mali, jesi ti to posto Rus? A onda on danas šalje izvesnog gospodina Radeta Bastu, koga ja nažalost poznajem, koji je nažalost direktor odnosno toplana u Beogradu, i Rade Basta danas kaže da bismo trebali da pozovemo Amerikance da naprave nuklearnu elektranu u Srbiji. To je direktna Vučićeva poruka rečena kroz tog čoveka prema Amerikancima, da kažu, evo, mi smo spremni, dobro, dali smo Rusima gasovod, morali smo, ali evo, vama ćemo da damo nuklearnu elektranu koja će koštati 15 milijardi evra. Dakle, to je poruka, on je danas već preko glasnogovornika rekao Amerikancima, evo, vama šta god treba, samo nemojte se ljutiti na mene. Znaš, ali onda su mu oni poslali poruku, evo, druže, malo je Kosovo, da mi malo vidimo šta ti to pričaš pred Lavrovom. Što ti hoćeš, što ti toliko hvališ gasovod kroz Srbiju kad mi nismo za to. Znate, to su vam poruke i sve to povezano. Najava nuklearne elektrane koje danas rekao Rade Basta, dakle, povezana sa ovim na Kosovu. Dakle, to je sve deo jednog mozaika pritisaka velikih sila koje sad završavaju svoju postavku za narednih 50 godina u ovom regionu. Zato je to jedna bitka na više koloseka i mi moramo biti spremni ako smo slabi. Tu se slažem s vama, to je stvarno strašna stvar. Da on sad, pored Rija Tinta i Kinezima što je dao u Boru, one rudnike tamo prave, kao da su okupatori se ponašaju, da je spreman i Amerikancima da da ovde nuklearno. Evo, danas vam je to izjava, dakle, direktora Beogradske toplana, to je onaj visoki čovek koji je trčao sa Vesićem kad su ga ljudi jurili da Vesića prebiju, ono, kad je bila promocija knjige one njegove. E, taj Rade Basta koji je nominalno kadar Palmin, a suštinski je kadar Tončeva, on je dao tu izjavu. Dakle, i direktno mu je tražio Vučić. Evo, ja ću vam reći, znači, direktno Vučić, da ne bi izgledalo sad da daje neki njegov kao kadar, nego daje Rade Basta danas i dobija prostor u novinama da se skine moratorijum na izgradnju nuklearnih elektrana, bez da se radi ova neka ozbiljna analiza da li Srbija ima kadrove, mogućnosti itd., da zaista uđe u realizaciju projekta nuklearne elektrane. I eksplicitno je rekao da se pozovu američke kompanije i evropske da to ovde prave.
Niša. To znači američka tehnologija da se gradi, jer je sad velika tuča oko nuklearnih elektrana, pošto imaju Francuzi svoju tehnologiju, Amerikanci svoju, Rusi svoju i Kinezi svoju. Onda je, dakle, to jasna poruka Amerikancima, spremni smo da vam damo 15 milijardi evra, samo nemojte da nas dirate sa vlasti. Kao što su im pre dva meseca dali milijardu evra za solarne elektrane. Tako da je to jedna ozbiljna igra i sve je to povezano jedno s drugim. Dakle, ovi razni pritisci su u tom pravcu. U tom pravcu. Ovo je velika tema i energetsko pitanje. Ja evo sad koristim priliku da vas pozovem uče i govorimo da budete gosti samo na toj temi da napravimo emisiju, jer mislim da je to jako bitno da se o tome kaže. Ali mi je bilo bitno da kažem i u ovom momentu, jer je to povezano i sa time. Dakle, druga naše opredeljenje je, dakle, da li mi idemo ka rudnom bogatstvu koje imamo na Kosmetu, da li mi postavljamo pitanje našeg lignita koga imamo za 100 godina na Kosovu, naših termoelektrana koje imamo na Kosovu i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je pitanje da li gradimo nuklearnu elektranu da damo Amerikancima 15 milijardi, a oni nam ukrali 100 milijardi rudnog bogatstva i uglja na Kosmetu. Dakle, to je sad pitanje. Zato je to povezano. Zato je jezero Gazivode bilo povezano, jer ne možeš da imaš termoelektrane na Kosmetu bez Gazivoda. Ne možeš da imaš zatvoren sistem. Dakle, to je sve povezano i naravno da nikog ovde ne interesuju životni standard ljudi, građanska, ljudska prava, demokratija. Njih sve interesuju pare, a pare su u energetici, kao što vidite. Dominantne pare su tamo. Ali pričat ćemo eto, u toj jednoj emisiji. Mislim da je bitno da ljudi počnu da shvataju koja se tu igra tek igra. Dakle, koja je mnogo ozbiljnija i opasnija čak i od ovog pucanja na ljude što sad imamo, nažalost, prilike da gledamo na Severu Kosmetu. Slažem se. Hvala još jedan put. Dragi gledoci, hvala vama. Dragi gledoci, vi ste bili na kanalu Srbin Info. S nama je bio Miroslav Parović za Narod za Srbiju ove godine u Prizrenu. Pozdrav.